Gde ste moji subscriberi? Ljudi, ovako, napišite mi prvo dole u komentarima, pre svega, napišite mi koji intro da uvedem u ovako ovi klipovi kad budu neki vlogovi, challenge-evi i druga, znači da bude ovako uvodni klip. I ćao drugari, kako stoje stvari, ja sam Burazer sa Balkana, ili da bude i ćao drugari, šta ima, Burazer sa Balkana opet vama snima. Znači, nebitno šta ćete dole upoznati, vaš je izbor i ja ću se složiti sa vama. Krenimo u Q&A, a ovako, prvo da se predstavim. Marko Radosavljević iz Jagodine, odnosno tu jedan grad. Krenemo kod. Prvo pitanje postavlja Daki Gamer TV, veliki pozdrav za tebe i tvoje pitanje. Kako se zoveš? Parakus. Kako se kaže Parakus? Inspiracija na YouTube. Inspiraciju dobijam od samog sebe, brate. Znači, što snimam klipovi, a velika inspiracija dolazi od vas. Vi mi dajete inspiraciju, znači uđem na kanal, gledam nevjerojatna podrška, nevjerojatni lajkovi, komentari. Skoro si moj hejtera, više nemam nijednog hejtera. Samo jedan dislike, ali to mene ne zanima. Ja uopšte ne obraćam pažnju na hejtera i ne zanima me. I sad, iako znam da će mnogi neki da se unsubiju sad zbog mog face rivala, ali dobro, ništa, to je kakav sam, takav sam rođen. Idemo dalje. Mata Ure pita, da li si upoznao nekog YouTubera? Veliki pozdrav za tebe i ovako, pa upoznao sam Serbijana, Muću, Ćaleta, nisam niko više. Veliki pozdrav za njih, iako znam da neće gledaju. Plants vs Zombies 2 kaže, kako si i zbog čega si počeo da snimaš? Počeo sam da snimam jer sam, ovako ljudi, vidio da Srbi, Hrvati, Bosanci, Manci mrze se međusobno. Ja sam htio, eto, čisto da nas spojim sve u jednu, brate, ono da budemo Burazer, brate, Burazer Army. Znači da budemo svi u jednu, kako kažem, grupu, ne znam, znači, razumijete na šta hoću da kažem, znači da ne bude nešto sad neka svađa, da ne bude slogan, na primjer, između Hrvata i Srbina ili tako nešto. Ja nemam ništa protiv njih, ne. Idemo dalje. Stepkids Pro pita, da li znaš kanal? Naravno znam, sub sam na tebe, brate. Subujte ga svi. To je shoutout neki, mali. Nikolina Nina, tako nešto, pita ocene u osnovnoj, a koje su ti bile ocene u srednjoj školi i koji strani YouTuber pratim? Ovako, u osnovnoj nisam baš bio neki đak, bio sam dobar, 5., 6. i 7. dobar, a u 8. sam bio vrlo dobar, a u srednju školu tu sam ga cepao sve 5.0 sam bio, odlično. Strani YouTuber, pa PewDiePie, KSI i to je to, ne pratim nijednog više. Više pratim ovi naši. Joža TV JT pita, imaš li curu? Nemam, brate, nemam curu. Pošto izvinite ljudi, mnogi komentari su mi se ponavljali, mi se mnogo pitali, izvinite što neće budete u klipu, ali veliki pozdrav za vas. Idemo dalje. Ko te inspirisao da postaneš Burazer sa Balkana? Inspirisali me, već sam rekao u klipu, znači ovi ljudi koji se svađaju, znači ovo, morao sam jednostavno napravim kanal da nam spojim sve. To, inače, face je napolju, pišem ono, bolje je napolju, brate, čist vazduh i to, na selu sam. Šomi JT pita zašto si postao kuvar, inače, da, mnogi od vas ne znaju da sam ja završio školu za kuvara, znači, škola za kuvara sam završio, 3. godinu, Zašto sam postao kuvar? Pa zato, brate, što volim taj posao i volim YouTube, to mora da se Nemojte sad dole u komentarima da pišete, Marko, ti ideš po lineama, idem po lineama, priznajem da idem po lineama, ali ja kažem da mi posete kanal, iako im se svidi, brate, neko stavio sub. Logično, brate, svi se reklamiraju, što ne bih i ja. Sorex pita, odakle si? Brate, rekao sam u već na početku klipa, ali opet ću da kažem, iz Despotovca, znači tu je blizu Jagodine i tu je neko selo, Trućevac. Evo je jedno zanimljivo pitanje, veliki pozdrav za tebe. Kaže, da li bi pre upoznao svoje fanove, sad kad imaš 1000 suba, na nekom skupu ili bi radi imao 2000 suba?
Ovako, ja ne radim zbog sugovi. Znači, radim isključivo zbog vas i volio bih vas da upoznam, tako da vas bih htio da upoznam. Motivacija za snimanje, veliki pozdrav za Petar Đuković. Motivacija za snimanje, pa brate, vi ste mi motivacija za snimanje. Niko drugi, osim mog truda i ovo. I zadnje pitanje, Mixi Gaming HD pita što radiš kad ne radiš, pa snimam klip, brate. I ljudi, ako vam se svidio klip, ostavite like, share, subscribe. Ljudi, samo još jedan specijal za 1000 suba, vidjet ćete. Poz.